Bože, Sveti Kreti, Sveti Vesni, pomiluj nas, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek i veku vami. Amin. Gospode, pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i veku vami. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoje na zemlji kao što i na nebu, hleb naš nasušni, daj nam danas. I oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi. Spase duše slugu Tvoje, čuvajući ih u blaženom životu, koji je u sebi.